ga opet onaj malo. Sad će on leti. Eno vićeš. Boga mi neka gleda, neću ja da je gledam. Ona radi tu. Na šta narodu popadalo. Polako. Šta mene snima? Kako si lijepa. Ko šargrepa. Zašto je gledao na ženu? Što je gledao na ženu? Ko? Ideš kad ti osvijene se... Polako, sine, polako. Ja bolje da se mogu postane neko... Nek si ti meni primila šućur Allahu, ja nesu babina vojska, ja kad god vidim eno reko vojska. Zatanu. A da mi ne pričaj. Ide, džad. Oči indira će da mu dadne ono, možda ima.